A zbog tragedije u Novom Sadu najpreče dati krv, zbog čega je istigao apel iz Zavoda za transfuziju krvi. Kakva je situacija sa zalihama jedinica krvi? Saznajemo uživo od Zorice Bjelić iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Zorice, kakva je trenutno situacija? Jesu li se građani Novog Sada pa i okoline odazvali apelu? Jesu, u velikoj meri. Novosađani su se odazvali našem pozivu. Zorice, da li se čujemo? Čujemo se, naravno. Halo? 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 Zorice, kakva je trenutno situacija? Mislim da imamo neki problema, pa ću ponoviti pitanje. Kakva je trenutno situacija i jesu li se građani Novog Sada i okoline odazvali apelu? Novosađani su se u velikom odzivu javili u našu ustanovu. Preko 500 jedinica krvi već do sada prikupljeno i još toliko ljudi čeka napolju i sigurno sam da će se zalihe krvi u što kraćem vremenu stabilizovati. Mi smo sve naše kapacitete stavili u funkciju dobrovoljnih davalaca krvi u ovom trenutku. Radimo sa pojačanim ekipama. I radit ćemo i sutra od 7 časova do 12 nam je radno vreme, a po potrebi ćemo raditi i duže. Koje su krvne grupe najpotrebnije? Da li se i ta situacija menja kako protiče vreme? U ovom trenutku nula i A krvna grupa su bile deficitarne. Zaista se veliki broj Novosađana najavio upravo ove krvne grupe i ponudio svoju krv, tako da posle obrade krvi i procesiranja imat ćemo dovoljno jedinica krvi. Ja sad ovo usvojite sve krvi, treba sada i obraditi. I moram još ovo da vas pitam, da li iz vašeg iskustva pamtite ovakvu ili sličnu situaciju u Novom Sadu? Ne. Znači, u ovom trenutku mi smo mislili petak je dan kada ćemo završiti naše radno vreme i otići svojim porodicama. Međutim, ovo nas je sve zateklo i mi smo svi sada ovde i niko od nas zaposlenih nije u ovom trenutku imao ovakvu ili sličnu situaciju. Da. Tako sam i pretpostavio da će biti takav odgovor. Nažalost, Zorice, šta da vam drugo kažem, hvala vam i tu smo da čujemo apel koji uputite i proširimo ga dalje. To je ono što mi možemo da uradimo. Hvala vam na javljanju. Bila je to Zorica Bjelić iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodina. Mi idemo dalje.